evo u Obrenovcu, posle mnogo grada, posle Pančeva, Subotice, Sombora, na poputovanju po Srbiji, imate jedinstvenu priliku da vidite kako se taj cirkus, kako se ta cela konstrukcija postavlja. To je, znači, metalna konstrukcija, posle dođe ovaj šator sa kupolom i vrlo brzo to naši monteri namontiraju i doteraju. To bude stabilno, bezbedno. Možete i sami da se uverite koliko je to. Koliko je kamiona ovde, koliko je to opreme. Jedna malo preduzeće, u stvari nije ni malo. Dosta je tu zaposleni ljudi, uglavnom sve su stranci. Ovaj cirkus je italijansko-mađarski, mada ima i artista iz Mađarske, imamo i artice iz Rumunije, imamo iz Nemačke, Italije. Jedinstvena prilika, evo, desila se takva situacija da Obrenovčani imaju šanse da pre Beograda vide ovaj veliki, stvarno spektakl čoveka, Herkulesa, preko koga pređe kamion od 3 tone u predstavi, koga pogodi topovsko đule od 30 kg sa distance od 7 metara direktno u grudi. I imamo dobro komičara Ćirila, italijanskog, super je, ima dobre njegove tačke, imamo vazdušne tačke, nažalost o životinje nemamo ništa, znate da još 2010. je donet taj zakon o dobrobit životinja i sada nama su sve životinje morale da ostanu u Budimpešti, u cirkusu. Čak dobili smo saglasnost za neka 3 konja, ali u Beogradu apsolutno nam ne dozvoljavaju ništa od životinja se koristi u cirkusu. Negde to još i prođe tako neka laka desura sa nekim domaćim životinjama, inače, ne znam, bilo je teško. Kad neko dođe na blagajnu i pita šta imate od životinja, i posle toliko godina, već 8 godina kako je zakon donesen, još ljudi nisu svesni da u cirkusu ne može da se koristi životinje. Divlje pogotovo. Znači, to mora, bilo bi mi drago, možda i putem vašeg medija, da se to jedno već sazna da u cirkusu ne mogu, da se, nije to naša želja. Mi, nama bi bilo lakše da sad imamo, da nam je tu slonica Lili ili neko još od majmunče neko koje imamo 10 komada, oni imaju 10 komada, to nisu moje, to su njihove, ja sam samo za njih menadžer, ali bi to bilo lakše da se oni tu pojave i kompletan bi bio program. Kompletiji bi bio program. Imamo ovamo do kasne. Ali ne može, kažem, od 2010. i to me čudi da, u stvari, evo, ne znam kako bi to apelovao, da ljudi shvate da, kad kaže, a pa što nemate ništa o životinja, pa ne, nemamo zato što to nije naša volja, to je volja vlade Srbije koja je taj zakon dozvolila da, odnosno ozakonila da u cirkusu ne mogu da bude životinje. Iako zemlje Evropske unije, kao što je Mađarska, kao što je Rumunija, kao što je Bugarska, kao što je Italija, apsolutno rade sa svim mogućim, dozvoljeno, znači imaju, mogu da rade normalno sa životinjama. Pa naš, kod nas su životinje bolje bile tretirane nego u zoološkom vrtu. Imao sam situaciju, evo sad da bio sam skoro i do Jagodine, tamo imam prijatelja i kuma, i naše životinje su bile u lepšoj kondiciji, bolje se izgledaju i garantujem se bolje hranjene nego što su životinje u zoološkom vrtu. Mi smo njima bili tamo donatori, jednemo i munice neka. I Megi, ja sad kad sam je vidio, ja nisam mogao da verujem da je to ona. To je tako, pre 8 godina je ona došla preko nas u taj zoološki vrt. To je bilo, ona sad izgleda i neuhranjena. Meni izgleda jadno, jednostavno. Pa da nisu ni uspeli da je spoje sa tim njihovim šimpanze što su imali. Da. Tako da, ima mnogo problema. Upravo zbog toga, zbog toga. I onda, ta društva zaštite životinje su svojim delovanjem anticirkuskim uspele da toliko medijama, da jednostavno se dosta ljudi okrenu protiv cirkusa. Kad su u pitanju lokacije, ne mislim ovako, ljubitelji pravi cirkusa, oni dođu pa dođu i oni vole to da i pogledaju sve, ali kad je u pitanju da dobijete saglasnost nekome, pa to su peripetije, to je, ja vam verujem, verujte mi da sam za Beograd predao 4 kg dokumenata. 4 kg, to vam mogu i dokumentovati. Pa vera. To je strašno. Sve moguće projekti, mi smo napravili, ja ne verujem, možda ni onaj
što se radi tržni centar, onaj u Beograd na vodi nema toliko dokumentacije koliko smo mi morali da napravimo da bi dobili saglasnost. Dobro, došli ste u Obrenovac. Pa kako je bilo ovde? Obrenovac je super. Dosta je dobro u Obrenovcu zato što eto sad smo ovde, je dobar teren, dobra je lokacija. Da, ovo je nova potpuno lokacija, mi nismo ovde ni navikli, ali nadam se da će... Oni nam izađu u susede, Dobro, što mogu da očekuju Obrenovčani, pošto ne možemo mnogo da... Obrenovčani, kažem, mogu da očekuju jedan izuzetno dobar artistički program, to je i laser show. Sad nova neka tehnologija koja jednostavno mora da zameni ovu klasično ono što je bilo životinje, malo vazdušne tačke, malo životinje, malo komike i to je to. Sad moramo da stvarno vodimo računa da to bude... Moraš djeci držati pažnju toliko vremena. To je sat i 50 minuta program. Ima dobre vazdušne tačke, dobra komika, laser show, nešto novo. Imamo tog balansera, dečko koji imam tu njegove karakteristike. Na festivalu u Budimpešti je osvojio drugo mesto, je prvo mesto čak. Na devojčica je prvo mesto, on je drugi bio. Imam njihova priznanja i u katalogu su evropskih cirkusa, njihova imena. Ima, kažem, bili smo u Subotici, ljudi su oduševljeni. Ja sad u Pančevu, verujte mi da je 10 minuta traju aplauz na poslednjoj predstavi. Ljudi jednostavno su bili oduševljeni. Kada su predstave? Predstave, mi sad gostujemo ovde od 7. Do 10. I u četvrtak je svečana ta prva predstava, odnosno premijera, od 19 časova. Onda u petak je od 6 i od 8 dve predstave, subota isto od 6 i od 8 uveče, i u nedelju samo jedna opaštena predstava od 18 časova. Cene ulaznica? Pa ulaznice su ovde 1600 mesta. I cene ulaznice su razne. Imate sektor 1, sektor A, sektor B, C, tako da po sektorima se deli. Najniža ulaznica za decu je 600 dinara, za odrasle 800 dinara. A ima po 1000-1200, zavisno, kažemo, od položaja gde se nalazimo. Da. Znači 1200 mesta ima. Da, 1600 mesta. 1600 kapacitet. 1600 mesta kapacitet. Šak. Pa da. Odlično. I mi to, kažem, znamo mi da nisu to neke cene ni blage, a nisu ni previsoke, s obzirom da sami možete pogledati koliko je tu tehnike, koliko je to zahtevno. Zahtevno, da. Pozivamo sve Obrenovčane da nam se pridruže. Sigurno neće zaželiti što će da odvoje neka sredstva, ne kaže mala, ali ima šta da se vidi. Pravi ljubitelji, ja ne sumnjam da će Obrenovčanci koji su upoznati da vode cirkus, sigurno dozvati i da će posjećenost biti velika, u to ne sumnjam. Da, Obrenovac ima tradiciju. Ima tradiciju, mi ovde ovaj cirkus je prvi put da najavimo Obrenovcu, tako da nismo bili. Možda sad, eto, sticamo okolnosti, pošto još nisu na papiri gotovi, zaberali smo i ovde se zaustili. Ali, eto, hvala Bogu, ne želimo, mi ćemo tu 5 dana, imamo dobar prijem, dobru saradnju ovde i sa lokalnom policijom, sa vlastima, izašli su nam susjeti ovde i komšije i svi su oduševljeni, tako da... Ostaje nam samo da uživamo u narednim danima u cirkusu Masimo. Pozivamo da dođete, eto, pogotovo na svečanu premijeru. Kada dobro održimo tu svečanu premijeru, mi više ne sumnjamo to, jer ljudi koji dođu, to pogledaj, oni su nama najbolji promoteri našeg programa. Tako da, ja vas se zahvaljam što ste nas posetili, bit će mi drago. Dođite na premijeru pa ćemo slikati, da snimite. Vrlo rado, možete da stavite na vaš kanal. Da, da. Mi smo uvijek za saradnju i dobro nam došli. Hvala vama, vidimo se na premijeri. Hvala.